Mislim da je ovog puta porodica Tomović možda onako u drugom planu, a da ti novi likovi onako vode čitavu radnju, a mi trpimo posledice toga. Tako je i napisan scenario da krećemo od posledice, pa onda šta je sve prethodilo toj posledici. Voljela bi da smo svi mi zajedno uspeli to da dočaramo i da zaintrigiramo gledaoce. I dalje sam neko ko pokušava da drži porodicu i dalje sam negde ta koja spaja, koja pokušava da ih nekako očuva. Međutim, jedino moje najveće iskušenje je što mi se izmaču svi. Najlepši deo svega u ovolikoj količini posla je zapravo ta dobra atmosfera, dobra energija, prijateljstvo, kreativnost, opuštenost bez tenzija. Preporučao bi tako da ako su nas voleli do sad, nadam se da će nas i od sad voleti i da prosto budu uz nas. Zdravo, Žice.